slušala, veruj mi. Suština svega. Suština svega je da nas ovaj marketing toliko maltretira. Moje ime je Milović Lidija. Ćao, znači sam Jovan Recek. Moje ime je Milica Perić. Moje ime je Katarina Guzom. Ćao svima! Prethodne tri nedelje i ovu tekuću sam bio mentor praktikantu, odnosno kolegi Jovanu Ercegu. Šta bih rekao za njega? Pa u suštini sve pohvale. Očekivanja su bila da ispuni određene zadatke i taskove koji su pred njim. To je bila definitivno tema metaversa i savladavanja te teme i u suštini kontaktiranje klijenata koji bi mogli biti interesantni i nama i celokupnoj toj temi. Nadamo se da je tako bilo kao deo tima i nadamo se da ćemo se družiti i u buduće, možda na nekim novim projektima i na nekim novim praksama. U naše odeljenje je pre dve nedelje stigla mlada koleginica Lidija Vujmilović, koju evo već treću nedelju uspešno obučavamo poslovima administracije i financija. Ja bih htjela da pohvalim prvenstveno ovu inicijativu naše kompanije i zaključenje ugovora o saradnji sa Ekonomskim fakultetom, jer smo na ovaj način omogućili mladim ekonomistima da shvate zapravo šta je praksa i da pretoče to znanje koje su stekli na fakultetu u praktično znanje. Lidija je jako vredna devojka koja radi kao mrav i mogu reći da se uspešno nosi sa zadacima. Ono što želim da kažem da sam vrlo zadovoljna devojkama, da smo dobro izabrali. E sad, kome idu zasluge, da li nama ili profesorima? Sve o svemu, devojke su super i vidi se taj duh marketinga i ta kreativna energija što je najbitnije. Moram da kažem da su zadaci, za sada zadaci koje smo pregledali, bili odlično određeni, to su vlogovi i uživala sam u njima. Treba da nam prezentuju devojke rezultate istraživanja tržišta, odnosno istraživanja konkurencije, to im je zadatak bio koji su dobili, koji su radili tri nedelje, tako da to mogu sutra da vam kažem sve utiske. I u suštini, ja sam vrlo zadovoljna, naravno osjeti se ta, kako da kažem, energija sa fakulteta, tek, mislim, kako da kažem, ja sam počela da radim direktno onda kada sam došla s fakulteta i vidim svoj napredak lični, mnogo je sve drugačije, zato što je prosto mindset drugačiji, drugačije se koncipiraju stvari kad negdje imate praksu i kad negdje učite teoriju, zato što su praksa i teorija u suštini potpuno drugačije. Tako da mislim da im treba iskustva, a da će iskustva da steknu i da su polako počela da ga stiču na ovoj praksi. Šta ste istražili za nas? Može? Odlično, ja sam te slušala, veruj mi, i onako zamišljam te kako ćeš da kriješ u njih dana, onako da budeš ovdje malo sastane. Pa što je da leži ta sastava analize i sada? Dobro jutro! Ovo se nas! Ja ne mogu da verujem, pa što ste slatki! Najveći izazov na praksi mi je bio da shvatim suštinu B2B marketing strategije i svi zadaci koji su vezani za tu strategiju su mi izuzetno daleki bili, ali kroz ovu praksu sam dosta stvari novih naučila i ne vezano samo za tu strategiju, već za uopšteno poslovanje u marketing sektoru. Najzanimljivije na praksi bilo mi je zapravo da vidim kako sve što se dešava u firmi i sve što ima veze sa poslovanjem firme prolazi kroz administraciju i da je administracija u stvari izuzetno bitna i da je ona zapravo osnova svega. Najveći izazov tokom prakse u kompaniji Fiscal Solutions je u suštini bila komunikacija i generalno kontakt sa klijentima i postizanje bilo kakvih dogovora sa njima.
Ono što se meni dopalo najviše na praksi jeste način na koji razmišlja ova kompanija, to što možemo da radimo od kuće i u kancelariji, što nam je dosta olakšalo ovu praksu, takođe način na koji funkcionišu timovi, kako su svi druželjubivi i spremni da nam pomognu. Tako da vidiš, to je u suštini, kako ti kažem, suština svega. Suština svega je da nas ovaj marketing toliko maltretira, da ja moram da izmišljam neke gluposti da bi to išlo kako valja.